Ja gledam prvi put se susrećem sa takim nečim, njemu su žile iskočile, on je sav bio nekako crn. Numem to da objasnim, ali prosto kao da je bio crn skroz. To se vidi, taj duhovni mrak, to se može da vidi koji i ole duhovnije živi, pa i ovaj, možda se osjeti to. To stanje duše koji je bio, stvarno mrak bio. Pokušavamo nešto da mu kažemo, prvo smo zbunjeni, ne znamo šta da mu kažemo. Vidite jednog čovjeka kome je krivo, što se ga spasu. Pokušavamo da mu kažemo nešto, ne, on nas uopšte ne čuje. To je jedna blokada, to je jedno stanje, izmenjeno stanje svesti, strašno. I razmišljamo šta da radimo, ja kažem, dobro, ućiš kod nas u kancelariju, ne idu uđi. Njega više ne interesuje, ne postoji za njega zakon, ništa, mislim, njemu više ne idu da život. Ali dobro, nekako mi njega uvedemo tamo, ima to načina da se on uvede i kad neće. Pa dobro, sila se može da upotrebljava i zloupotrebljava, sila je dozvoljeno upotrebiti kad, na dobro. U duši ima sad neki koji upotrebljava ovaj sad, što se tiče ove Crne Reke, i postalo sporno, mada oni imaju zaista efekte najbolje. Ali ne kažem da su to hrišćanski metodi lečenja. Kažem, govorim kao šalu malo. Mi smo njega uvodili u kancelariju, stavili ga jednu stranu da stoji i mi smo počeli da pričamo neke priče. Čisto mora malo da dođe sebi. Počinjemo da pričamo priče životne. Kako se ko sa čim suočio, ali svak traži nešto teško iz svog života da kaže, pa opet kako se suočio, a znači nije digao ruku na sebe. Ja vidim da on polako počinje da razmišlja. Počinje ipak da sluša to što mi pričamo. Ulazi tu jedan stari vodnik, mi ga nikad nismo za ozbiljno uzimali i probat ću da skratim. Kad je on počeo da priča svoj život, to je jedna od najužasnijih priča životnih koju sam čuo. Znate, umre mu ćerka koju jako voleo, bio je prosvetni radnik, imao je ženu, isto tako neka, da kažem, kulturna, kako se to kaže, da intelektualka, ajde uzmem taj izraz. Znači, umre mu ćerka, strašno, mislim, to ne treba objašnjavati šta je za roditelje jednom značenjem, umro sam svet, u stvari, sa tim detetom kada ode jedinica. I on dolazi s posla i zatiče ženu u preljubi sa nekim. Kako može? Pre 3 dana je umrla ćerka. Čovjek ne može da to podnese, napušta kuću, ne može više ni u tom mestu da živi, odlazi u drugo mesto, dolazi, aktivira se u vojsci da radi kao podoficir i živi sa tim svojim paklom. Njemu je život postao pakao i putuje jednom autobusom, pored njega je sedeo pokojni otac Julijan studentički. Starac ga pogleda i osjeti njegovo duhovno stanje i kaže, sine, kaže, ima jedan način kako ćeš ti da stekneš mir Boži, mir svoje duši. Govori neprestano, Gospode Isuse Hriste, sine Boži, pomiluj me grešnog. Kad ideš, govori tu sebi. Kad sediš, govori to isto u sebi. Kad radiš, govori. Kad si sam, kad si s ljudima, govori Gospode Isuse Hriste, sine Boži, pomiluj me grešnog. I kaže, ja počnem tako da radim i polako meni postaje sve lakše. U moje srce se, kaže, počeo da useljava mir i radost, kaže, i ja, kaže, od tada stalno u sebi govorim tu molitvu. A mi ga tako uvek neozbiljno shvatali. Nikad ne bi čovjek pomislio da on govori Isusu u molitvu, da živi tu narodu i kako mu... I to je jak utisak ostavilo na ovoga momka, vidio sam, ta je njegova životna priča. Normalno mi njega nismo smeli da pustimo samog, odredili smo tu noć da budu da stražare dvojica pored njega i poslali ga na psihijatra. Međutim, on je došao sebi, pitan ga zbog čega, kaže zbog devojke. Majka nije mogla da prihvati tu njegovu devojku i njemu više život nima smisla i on se reše se ubije. Mnogo mladih se ubije u stvari zbog toga. Jedan vojnik kod mene u jedinici se obesio neposredno pred moj dolazak u tu jedinicu
sreće, mislim, sreće u toj nesreći, ako tu ipak i kakve sreće možda bude, što je napisao zbog čega se obesio, tako da niko nije bio krivi, niko nije imao na savesti opterećenje da je, znači, đavo tu ima prostora i sigurno samoubistvo ne biva tek tako, ono uvek biva po nagovaranju i demonskom. Bog je čoveka stvorio po liku svome, stvorio ga veoma dobrog, kaže sve, beše veoma dobro, piše se o tom pismu. Kod čoveka je znači najprirodniji pokret, kažem, ka Bogu, ka životu. U čoveku je, sa obzirom da je on lik Boži, njemu je jaka želja za životom. Čim nema želje za životom, to znači da je tu našo mesta demon. Znači da je on njega porobio, da mu je um pomračio, da mu je život obesmislio. Znači svako samoubistvo zaista biva pod dejstvom demona. E sad, u kojim situacijama i zašto on nalazi prostor i kakav je to demon koji može da uvede čoveka u samoubistvo? To uopšte nisu mali demoni, to su vrlo jaki demoni. Među njima postoje velike razlike. Pa samo kad kažeš demon bluda, tu ima mnogo vrsta demona bluda, nisu isti. Topitni monasi, oni koji su se duhovno, da kažem, učvrstili, koji su, kažem, duho svetim prosvećeni, oni tačno vide koliko vrsta ima samo za to različitih demona i kako kušaju. A da ne govorim za ove, za samoubistva. Moramo imati u vidu da čovek, znači, kad govorimo o ovim mladima, to je bludna veza. To nije blagoslovena veza. Znate, tek sa brakom postaje blagoslovena veza. A čovek, kad se sjedinjuje, znači, sa ženom, on postaje jedno telo. Čak i kad i nije pod vidom blagoslova. Kaže apostol Pavle, kaže, ko se sveže s bludnicom, jedno telo postaje sa njom. Znači, to je očigledno da to nije bila sveta tajna. I među njima, ipak, jer tajna čoveka je takva, znači, među njima ipak postoji veza. Ode on u vojsku, kako to sad kaže, ona nađe drugog, ali on je bludnom vezom svezan. Tu đavo nalazi prostora. Jedino to čovjek toga može da se razveže kroz pokajanje, kroz ispovest. Znate, tu znači nalazi čovjek, to je djavolje čovjek, djavolje nalazi čovjek prostora da čovjeka muči, da mu ga uvede u besmisao, da ga uvede u očajanje, a očajanje je jedno strašno pakleno stanje, to nije božansko stanje. Plodovi duha svetoga, dejstvo, kako se kaže, po rodovima njihovim poznaćete, znači sve se po rodovima poznaje. Znači svako drvo se po rodovima poznaje, znači svako duhovno stanje se po plodovima poznaje. Znači ono što je plod duha svetoga, to je radost, mir, ljubav, to je harmonija, to je jedna punoća bića. I to ste imali priliku mnogo puta u svom životu da osetite. Kad su takva stanja, to nema sumnje da je to plod duha svetoga. Ali, kada dušu shvata nemir, kada dušu hvata očajanje, strahovi, mržnja, neke užasne brige, to su demonska stanja. Znači, postoji žalost, kaže, koja je po Bogu, postoji žalost koja je, znači, žalost po Bogu koja je spasonosna, ona je za život veće, postoji druga žalost koja je smrtonosna, to je žalost za ovim svijetom. Tuguje čovjek za nekim stvarima, slupo mu se auto, on crče zato što mu se slupa auto. Ne znam, crkla mu krava i zatim, i ovo je ono, ali to su neke prolazne stvari koje jednostavno čovjeka muči, nepotrebne su za život. Naprimjer, tuko je čovjek za nekim zemaljskim stvarima, da bi krenuo Božjim putem, treba da ostavi neki način života, ali je slastoljubiv um i hteo bi za dve trpeze, i tamo u jama, a Gospod kaže, ne može za dve trpeze. Kaže, ne može, Bog bi... Da. To je otprilike to. Znači, samoubistvo je zaista teža greha. Govorio sam da je to ipak hula na duha svetoga. Da li se možemo moliti za samoubicu, znači kao pojedinci, možemo. Ali pitanje je koliko će to biti zaista ta molitva od koristi. Jedan primer, bio u jednom manastiru jedan iskušenik koji za svaku stvar tražio blagoslov. Nekad i preterao. Mislim, je neke stvari gde može i sam da zaključi.
I tako onda se dživo tom starcu, u jednom momentu on dođe, uradio sam to šta da uradio, kaže da obesi se, ovo da i obesi se. I sad ovoga to strašno pogodi, jer ipak nije mu bilo svejedno, stane da se moli za njegovo spasenje, počne da se da posti da, i tako dalje. I nakon nekoliko dana, zatvori se, nikoga nije vidio, znači najveće odricanje što mogu da bi se spasla ta duša, nakon nekoliko dana javi se taj iskušenik i kaže, nemoj da se moliš za mene, ne mogu da podnesem tvoje molitve, kaže, spaljuješ me, kaže, kao uganji, kaže, jer sam imao nerazumnu poslušnost. Znači, postoji poslušnost koja je po Bogu, ali poslušnost koja nije. Znači, poslušnost koja odvaja od Boga ili koja, gde ćeš da se pogazi zakon Boži, to ne treba slušati. Znači, ono što će te privede Bogu, to se sluša, ono što će da te odvede od Boga, to ne treba slušati. To je jasno. To je. Tako da, pitanje je da li će nam molitva ta za samoubicu moći da... drugo je da, ako je u nekom stanju psihičke bolesti to uradi, znači, to postoje neke slučajevi gde se već drugačije tretira,